Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas imam jedan poseban recept, verujte mi, ja jedva čekam da ispečem, da se zasladim nešto za svoju dušu, a sigurno sam i za vašu. Pošto je vreme posta, mnogo mi pišete za postne recepte. Ja delim sa vama jedan predivan recept, jedan predivan slatkiš. Zato ostanite sa mnom u nastavku videa i pogledajte. Ovdje imam 200 ml mlake vode. Dodat ću kvasac, 8 grama suvog ili 25 do 30 svežeg. Dodat ću jednu kašiku šećera. Stavit ću i 10 grama vanilinog šećera. Stavit ću malo brašna i čekam kvasac samo 2-3 minuta. Sad mogu da dodajem brašno. Ovdje ima ukupno 450 grama, pa ću postepeno pomalo da dodajem. Ovdje imam 130 grama posnog putera, možda za zamenu da se stavi i margarin, ukoliko ne nađete puter. Dodaću i koricu rendanog limuna. To je sve namirnica za testo, sad samo dodajemo brašno postepeno i zamesimo jedno fino mekano testo. Stavit ću malo brašna preko stola, pa ćemo sad postepeno po malo brašna da dodajemo. Čak neću sve brašno ni da potrošim, jer volim testo da mi ostane mekano. Jako lepo miriše na koricu limuna, tako da je baš fino testo. Evo, čim je testo prestalo da se lepi za ruke, a jako je mekano i dalje, ja neću da dodajem više brašno, potrošila sam 370 grama za testo. Stavit ću sad foliju preko i krpu i čekamo da naraste nekih 15 minuta samo. Sad ću praviti fil za ovu posnu štrudlu. Treba nam 150 grama šećera, stavimo najbolje u jednu malu šerpicu. Prelijem sa 100 ml vode i nosim na šporet samo da provri 2-3 minuta. Trebaju nam jabuke, ja sam već oljuštila i sad ću da izrendam oko 6-7 komada. Sad kad sam jabuke izrendala, dodat ću jednu kašičicu cimeta, 14 grama vanilinog šećera, dodat ću mlevene orahe, vodu sa šećerom dodajem postepeno pomalo i mešam. Sve ću to da dodam, samo ću postepeno da dodajem. Dodala sam prvo 5 kašika oraha, sad ću da dodam još 5. Ukupno, znači za sad 10, ostatak šećera i vode. Bolje je ovako postepeno da dodajete kako biste lepo odredili gustinu ovog fila. Jabuke malo iscedite da ne bude previše tečno. Nema potrebe da dodajemo više ništa, ovo je sasvim dovoljno. I oraha i svega. Sad stavite brašno ovako preko stola. Testo je stiglo, naraslo fino. Fil nam je spreman. Možemo testo da podelimo na dva jednaka dela ovako. Ništa neću testo da premešujem, samo ću ovako blago da spustim i odmah da razvučem u jednu tanku veliku koru. Malo brašna preko i razvučemo je skroz tanko, onoliko koliko nam to testo dozvoli. U nekom pravougaonom obliku dimenziji našeg pleha. Sad možete da vidite i debljinu testa, skroz tanko. Fil podelimo na dva dijela, da imamo za dve štrudle. Biće predivna posna štrudla, tako bogatog ukusa sa jabukama i orasima, nema ništa lepše i slađe. Lepo rasporedimo preko cele kore, samo ostavimo 1 cm na početku i na kraju. I lepo umotamo u štrudlu. Rernu već uključimo na 180 stepeni i sad će to jako brzo da ide na pečenje. Jako lepo miriše i na limun i na cimet i jabuke i orasi. Predivna kombinacija. Sa strane malo savijemo unutra testo. Testo je jako tanko i fino, ali će da naraste svakako jer ima kvasac. I sad krenemo lepo da motamo
verujte, razlika uopšte nema između ove posne i one masne. Ukus totalno isti. Evo je. Pripremite pleh, stavite malo ulja i papir i pravimo obavezno razmak između. Testo je tako mekano i fino, zato će ova štruda da bude mekana kao sunđer. Sad ću da ponovim isti postupak i sa drugom polovinom testa, tako da dobit ćemo dve predivne štrudle. Evo je druga štrudla, je gotova. Ostavit ću štrudle nekih 10-15 minuta, jer je sad toplo da malo narastu, a onda ćemo da ih pečemo. Sad mogu da premažem ove štrudle. Ja sam otopila ovde jednu malu kockicu posnog putera. Može obično ulje ili margarin posni. Stavila sam ovu foliju sa strane, pošto mi je pleh malo veći, pa da ne bi išle mnogo u širinu. Obavezno je izbockamo pre pečenja i pečemo je na 180 stepeni, 30-35 minuta do 40, znači kao i svaku štrudlu. Ja stvarno više ne mogu da čekam. Ništa slatko nisam jela danima, tako da pogledajte vi ovu lepotu. Ona je tako mekana sad, jeste vruća, ali ja stvarno više ne mogu da izdržim. Potrebno je da stavimo samo malo prah šećera preko i da isečemo i da uživamo. Sutra će biti još lepša, kao i svaka štrudla, znate, kad malo odstoji. S tim da je ovo posna štrudla, predivnog ukusa, sočna, puna jabuka, tanke korice. Stvarno je kao duša, predivnog ukusa, a posna. Toliko je lepog ukusa, mekana. Ova korica je tako tanka, takva treba da nam bude štrudla. Predivna posna štrudla, filovana jabukama i sa ovim predivnim filom sa orasima. Ja sam sigurna da ćete da probate ovaj recept. Jeste da je vrela, bit će lepša sutra kad se bude sekla, ali ja ne mogu da čekam. Stvarno sam se uželjela nečeg slatkog, a nema ništa lepša nego domaća štrudla. Cela kuća miriše na cimet i na limun. Stvarno jedan izvrstan recept. Biće mi drago ukoliko budete probali, pišite mi obavezno u komentarima. To bi bilo za danas. Sve vas puno pozdravlja, vaša Aurora. Pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.